Kulturno leto u Aranđelovcu počelo je otvorenjem 58. smotre umetnosti Mermer i zvuci. Manifestaciju je otvorila izložba Svet keramike 2022. u paviljonu Knjaz Miloš u parku Bukovičke banje. Zahvalnice prošlogodišnjim učesnicima simpozijuma uručila je Katarina Perović, direktorka smotre. Jako mi je žao što večeras nije sa nama selektorka Ljubica Jocić-Knežević, koja nam je i prošle godine izvršila odličnu selekciju ovih divnih talentovanih umetnica. Pored toga što su izradile odlične radove, moram vam reći da je bilo pravo zadovoljstvo raditi sa njima tih mesec dana i učestvovati i gledati čitav proces izrade njihove skulpture. Ne samo što su donele svoje iskustvo i ove mlade devojke neku inovativnost, one su sa sobom donele i predivnu energiju, tako da smo mi, odnosno ceo tim smotra umetnosti Mermer i zvuci uživaju u radu sa njima. A moram se posebno i zahvaliti u njenom odsustvu selektorki Ljubici Josić-Knežević i malo da se pohvalim na njenu inicijativu, odnosno na inicijativu Fakultete primijenjenih umetnosti u Beogradu. Smotra umetnosti Mermer i zvuci dobila je srebrnu medalju Univerziteta umetnosti u Beogradu, zlatna je pripala Muzeju savremene umetnosti u Beogradu, a eto srebrna smotra umetnosti Mermer i zvuci, te smo i na tome zahvalni. A ja se devojkama posebno zahvaljujem i drago mi što ćemo moći još godinu dana da uživamo u njihovim radovima. Na prošlogodišnjem simpozijumu stvarale su četiri umetnice: Jovana Čavorović, Tijana Jokić, Milica Savović i Teodora Tirsokoglu iz Grčke. Mislim da su radovi odlični, različitih stilova, što ih čini još zanimljivijim. Drago mi je što je simpozijum prošao dobro i što vam se dopada. Svi imamo dobre utiske, bili smo odličan tim od početka i postali dobri prijatelji. Mislim da je ovo jedno od iskustva koje ću se uvek vraćati nazad kao jedno od veoma pozitivnih iskustava. Mnogo mi je drago što sam imala tu privilegiju da učestvujem na nekoj manifestaciji ovakvog tipa. Mislim da su radovi dosta kvalitetni, da smo uložili truda koliko smo bili u mogućnosti, koliko smo želi, to jest nekoliko smo, koliko je bilo prilike za sve to, koliko je bilo uslova za sve, i mislim da je na kraju sve ispalo kako treba i na kraju smo se svi uklopili, iako svi potpuno radimo na drugačiji način i svaki stilovi naši su drugačiji, svi smo nekako koherentni i sve to ima jednu celokupnu harmoniju. Pa, cijelo iskustvo učestvovanja na simpozijumu je bilo jako pozitivno, jako mi se dopala atmosfera, društvo, inspiracije koje smo mogli da pokupimo jedni od drugih, i mislim da se na ovoj izložbi vidi na koliko načina keramika može da se prikaže i koliko mogućnosti predstavlja i koliko je u stvari njen značaj u svetu umetnosti. Da li si nešto novo naučila? Naravno, naučila sam svašta novo, pogotovo od koleginica. Strpljenju najbolje. Da. I svako ima neki svoj pristup i materijalu i dolaženju do ideje, stvarno dosta može da se pokupi. Posetioci smotre na otvaranju mogli su da vide i deo stvaralaštva beogradskog umetnika Milete Prodanovića u okviru njegove izložbe Dnevnik, koje je postavljeno u galeriji Aleksandar Alek Đonović. Utiske u izložbi dala je Danijela Purešević, istoričar umetnosti. U martu 2020. godine Mileta se našao ponovo u životu pred belinom papira, i tad je na neki način trebalo da donese odluku kako će da krene u tu svoju novu stvaralačku etapu. Da li će to da bude put figuracije koji mu je bio blizak i ranije, ili će da bude to abstraktna ikonoboračka priča. On se opredelio za abstraktnu minimalističku opciju i ovi dnevnici koje vidimo ovde su zapravo plod tog njegovog novog istraživanja. Naime, od marta 2020. do danas to je postala njegova dnevna rutina. On svaki dan na listovim papira sa devenim bojicama radi i na izvesan način to jeste njegov dnevnik. E sad, ono što je zanimljivo, pošto je Mileta i likovni vizualni umetnik i pisac, na neki način ovim radovima je on objedinio svoju i likovnu i književnu opciju. Koju priču nam donosi dnevnik Milete Prodanović? Pa ja mislim da svako od nas može da iščita i učita u te njegove abstraktne linearne kompozicije neku svoju priču, ali pre svega važno je prepoznati neku njegovu osećajnost
te vibracije koje on šalje zapravo kroz te svoje crteže. Program manifestacije nastavljen je u dvorani Park, a ovogodišnju smotru svečano je otvorila Marija Eles, potpredsednica Skupštine opštine Aranđelovac. Kako tradicija nalaže, ponovo smo ovde na ovom istom mestu i ponovo imamo priliku da se družimo i uživamo u kulturi i umetnosti. A tradicija duga više od pola veka za nama je ostavila ogroman zalog. Više od 3000 umetnika iz mnogih zemalja radilo i ostavilo traga u više od 250 skulptura, od kojih je 76 u parku Bukovičke banje u Aranđelovcu. Preko 800 radova umetničke keramike po kojima smo poznati svuda po svetu, preko 1000 muzičko-scenskih događaja na otvorenoj sceni u parku, za sve nas najlepšem parku na svetu. Smotra Mermeri zvuci prerasla je lokalne i nacionalne okvire i postala manifestacija po kojoj se naš grad prepoznaje svuda u umetničkim krugovima, a park Bukovičke banje predstavlja monumentalni spomenik kulture koji zove posetioce da uživaju u ovoj jedinstvenoj lepoti. Na svima nama je da oplemenimo ovaj prostor i vratimo mu svi zajedno pun sjaj koji nekada imao. Ideja da se na jednom mestu okupljaju najznamenitiji vajari, keramičari, slikari, književnici, muzičari i svi oni kojima je kultura više od obične reči, na ovom mestu dobila je puno značenje i mi smo ponosni na ono što imamo i što već dugi niz godina negujemo i afirmišemo. Kroz novu sezonu smotre umetnosti Mermeri zvuci koje je pred nama, opština Aranđelovac nastavit će da podržava tradiciju umetničkog izražavanja po kojoj nas prepoznaju mnogi umetnici. I ove godine pred nama su koncerti, predstave, izložbe, književne večeri, a večeras, otvarajući ovu novu 58. po redu smotru Mermeri zvuci, mi ujedno i otvaramo nezvanično početak kulturnog leta u našem gradu pod Bukuljom. Želimo vam da tokom jula i avgusta meseca uživate u besplatnom bogatom programu i da ova smotra umetnosti Mermeri zvuci opravda očekivanja i renome koji se gradio u godinama koje su prošle. Zbog vremenskih prilika mi smo večeras ovde u ovoj prelepoj sali dvorane Park, koja je uz pomoć Ministarstva kulture i Vlade Republike Srbije rekonstruisana. Isto tako nadam se da ćemo nastaviti našu saradnju na obostrano zadovoljstvo. Nadamo se da ćemo u budućnosti još više sarađivati, a sigurno druženje u danima koji slede nastavit ćemo na otvorenoj sceni u našem parku. Kultura je ta koja preživljava sve ratove, nedaće i nevolje. Ona je spona između različitih ubeđenja, vere i religija. Sa kulturom svi smo jedno. Istorija i kultura Srbije je bogata, ponosna i ispisana hiljadama i hiljadama reči. Dužni smo da tu istoriju negujemo i pamtimo. Dragi prijatelji, još jednom dobrodošli u grad Obrenovića, u grad svakog od nas. Pričajmo jezikom umetnosti u Aranđelovcu. Živela naša lepa Srbija, živeo naš Aranđelovac i ovim svečano otvaram 58. smotru umetnosti Mermeri zvuci. Hvala vam. Sjajna glumačka ekipa Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada izvela je crnu western komediju Poslednji balkanski vampir u režiji Aleksandra Poposkog. Prekaljeni vampir, mali pomoćnik vampirči, udovica Katarina Trajkova alias Demonska, vampirova udovica, vampir, komšija sa takvim nadimkom, manje poznat kao Vasilije. Ovaj komad dotiče temu vampirizma, vremena u kome živimo, istakla je glumica Tanja Pjevac. Nema poslednjeg balkanskog vampira, to je ideja, svi smo se nešto povampirili i svi smo tu negde, u tom međusvetu. Ne znam se da li smo živi ili smo mrtvi, da li smo mitska bića ili smo realna bića, to je prosto ideja koja lebdi nad predstavom, to je naslov. Izrasla je iz mita o tom Kurti, koji je bio veliki vampirđija, koji je trebio vampire, i tom mitskom biću vampiru, jel, koje mi na Balkanu imamo, i onda je Dukovski pisao pre 20 godina taj komad i sada je nastao novi, koji govori o sadašnjem vremenu, o sadašnjem trenutku, koji može da se protegne, čini mi se, nekoliko vekova.
To stiče. Kolika je bila uloga kostimografa? Pa, apsolutno velika. Ona je dala likovnost koja je tačna u odnosu na ono što je reditelj hteo. Imamo taj malo western, malo Hateful Eight, Tarantinov taj look, imamo raznorazne tu, vidjet ćete, to su neki svetovi pomešani kao što su i mitska bića, kao što i naše sadašnje vreme, kao što i naš sadašnji trenutak. Program 58. smotre umetnosti Mermer i zvuci biće nastavljen u petak 7. jula koncertom Kalem, a specijalni gost večeri je dramski umetnik Nebojša Milovanović.